Gospođo predsednice, hvala. Dakle, i ovaj amandman, kao i ostali koje smo podneli, imaju za jasan cilj da pokušamo da zaustavimo vladu u onome što i prethodni govornik govorio, a to je dodatno opterećenje građana Srbije kroz povećanju cene električne energije, u ovom slučaju konkretno kroz akcizu. Ne vidimo i nismo dobili bilo kakve uveravanja gde će konkretno taj novac da ode, sem što će naravno otići u budžet. Kao i druge stvari koje su otišle u budžet, pa nemamo nikakav dokaz gde su na kraju završile, a da je to bilo u korist građana Srbije, razvoja EPS-a, razvoja tržišne privrede i svega onoga što ste govorili prethodnih dana. Ne vidim konkretizaciju ovoga, osim da će se smanjivati budžetski deficit i da će uopšte i suštinski naš budžet biti u boljoj situaciji nego pre godinu dana u smislu brojeva, knjigovodstva i onoga na šta svodite građane Srbije, to su brojevi. Za vas su građani Srbije brojevi. I nije vama bitno sada uopšte kako će oni ovo da plate. Ne mogu da plate. Sve cene su povećane u Srbiji, plate su male, nikakve. Imamo armiju nezaposlenog sveta. Zašto pre ovoga niste napravili socijalne karte? Zašto niste uradili nešto pa da možemo da kažemo sada kad je 70.000 građana Srbije zaštićeno od ove mere, pa ajde da razgovaramo o akcizama. Nego to nije urađeno, prosto i jednostavno. I šta me još više uverava u to da smo u pravu? Kažete kad branite ovaj potez, to je potpuni apsurd. Kažete vi ste birali, mi smo birali vladu koja je povećavala cenu električne energije, ne znam, 10 puta. Pa vi to isto radite. Još gore, kako vam je to odbrana? Ja stvarno ne razumem. Ja shvatam da morate nešto da kažete. Ali bar razmislite šta kažete. Dakle, vi niste birali vladu koja povećava cenu električne energije. Pa evo dokaza da ste birali. Građani Srbije, imat ćete povećanje od 12,4% cene električne energije na vaše mizerne plate, na mizerne penzije, na sve ono što su vam ovi loši učenici evropskih neoliberala uradili. Zašto ste neoliberali? Pa niste vi za vas. Vi ste za sebe etatisti, vi koristite sve državne pogodnosti za vas i vaše prijatelje. Ali narod jeste, na njima primenjujete te eksperimente. Ja bih prihvatio da ste u pravu sada da ustanete i kažete evo mi ovo nećemo raditi, reformisat ćemo EPS, izbacit ćemo partijske ljude, zaustavit ćemo endemsku korupciju, zaustavit ćemo činjenicu da direktor Kolubara ima preko 2 miliona dinara za potrošnju u restoranima. Evo to zaustavite. Zaustavit ćemo činjenicu i da je Elektrovojvodina sponzorisala fudbalske klubove i koncerte. Pa što o tome ne pričate? Pa nećete, ne odgovara. Nego pričate o tome, kažete ovako što mi je vrhunac cinizma. Mi radimo ono što Grke pritiskaju, a nas niko ne pritiska, ali mi baš hoćemo to da uradimo. Pa ljudi, time se ne hvali. Pa time se ne hvali, žrtve su građani. Vole li vi to što ja pričam ili ne, to su činjenice. Njih pritiskaju, oni se bore za svoje građane. I nadam se da će uspeti u toj borbi. A gde se vi borite? Vi bez pritiska radite ono što neko je rekao da treba da se radi. A oni koji su smislili tu filozofiju i ideologiju, sami je se danas odriču. Samo ne vlada Srbije. E, o tome se radi. Pokušavam da vam ukažem na to da ova mera, uz niz drugih stvari koje radite, neće dovesti do boljitka građana Srbije. Dovešće do punjena budžeta, do knjigovodstvenog salda koji je pozitivan za vladu. Ali ponavljam, knjigovodstveni budžetski saldo može biti i plus, može biti fenomenalan. Pa šta vredi kad niko ništa ne plaća u Srbiji? Kad se ništa ne troši za građane, za infrastrukturu, za razvoj, nema. Znate li pošto koja je cena poljoprivrednih proizvoda danas? Nema ničega. Svi će se iseliti iz Srbije, ljudi. Vi povećavate cenu struje i pravdate reformskim potezima. Kako? Samo recite šta konkretno će to doneti građanima Srbije. Evo recite im zašto će platiti toliko cenu. Ja ću prvi da vam čestitam. Ako ima grama argumenta istine, verujte u tome. Samo ne vidim još uvek, osim ono što je ministar pričao, što prihvatam, što jeste budžetski, finansijski objašnjeno. Ali ja vas pitam životno. Objasnite mi šta će to građanima doneti. Hvala.